Evo, publika prepoznaje i pozdravlja aplauzom Andrijanu Stojanović iz Niša, našu takmičarku iz prošle sezone, koja je bila u štabu kod... Marije. Kod Marije, tako. Kaže, to njena drugarica. Tako je. I drugara ovde, frizer, tako. Tako. Nedostaješ. Prva pesma koja nam izvodi Andrijana, Dino Merlin. Tužno sam ptiče, što mekim kljunom kljucao ka me, tražeći vodu. A? Je li to što mislim? Baš koji ljudi, tako i ptice, najdraže traže onda kad odu. Slika ritam osjeća i riječ. Zar je tako brzo prošlo već? Zar je tako brzo prošlo već? Znam ja dobro gdje si, kad i s kim. Znam da duša sama bira tim, al ne mogu. Nedostaješ tako mi. Što prošlo je, nedostaješ, nedostaješ, tako mi nedostaješ, za sve što dolazi, nedostaješ. Prva pesma je Andrijani donela odmah i 4 glasa. Njena mentorka je odmah prepoznala iz prošle sezone, Marija Šerifović. Tako da i ne vredi da da, da, može samo da je da kao stimulans onako, a ne može da je uzme u svoj, da kažemo, tim za ovu sezonu. Druga pesma, Vanja Mijatović, pesma Košta me. Znam ljubavi da tuđa rana ne boli, sve i da sto put prospeš na ranu sol, a da mi srce gaziš, a da te voli. Sigurno to zna da radi, došla je do skoro finala, tako? Tako. Malo je nedostajalo samo... Malo, petog kruga. Da. Ali imala transformacije neverovatne, a? Sve to voli, jel? Tebi na dušu svaka suza će moja, te i da sto put prozveš na ranu sol, i u tom paklu gde ne sviće zora, ja bila. Da. Već je osvojila jedno da i u ovom trenutku brojimo još 4, dakle ukupno 5 potencijalnih da. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče. Andrijana Cica Stojanović iz Niša, 25 godina. Dobroveče, Cico. Dobroveče. Dobrodošla u novu sezonu i evo, podsjeti nas ko ti je bio mentor. Bolje vas našla. Moj mentor je prošle godine bila Marija Šerifović. Da. Marija, pretpostavljam da je prepoznala u boji, pa nije ni glasala. Tako da imamo... A mogla je da glasa. A mogla sam, naravno, to ne znači šta ja mislim o njenom pevanju, to nema veze s njim. Da, da, da. Kao glasam pa se ugasim. E, pa tako uradi. Ajde, krenemo, George, da ili ne? Ma da. Jelena, da ili ne? Da. Viki, da ili ne? Naravno da da. Ona peva opasno i može neko da ima i taj pritisni moment, lepo taj taster, ajde. Ali da, da, ne? Da, to ne znači da ne može da napravi odličan posao. Da ili ne? Da. Enes, da ili ne? Sve u redu, ne. Dobro.
Imaš četiri mogućnosti, Andrijana, da biraš. Još jedno kažemo, Andrijana Cica Stojanović iz Niša nam dolazi. Prošle godine mentor bio Koliko Marija godina, Šerifović. Izvini? Ne može ove 25. godine da bude, tako je. 25. Ali Marija 25. se nije ni prijavila. Od četiri kandidata biraš koga? Pa prošle godine sam Jeleni rekla uz dužno poštovanje bira Mariju. Ove godine Jelena Karleuševa isto. Čestitamo na ovom izboru. Bravo. I na budućoj saradnji. Evo, pozdravi. Cico, u kom si kolu ispala? Samo mi kaži. U petom krugu. U petom krugu. Jelena, imaš ozbiljan zadatak. Ozbiljan kandidat. Ja ne ozbiljan da zadatak je... imaš. Jel, pazi, dovesti je do petog kruga, pa možda i više, nije baš tako jednostavno. Ja ću sada početi da radim totalno kontra od Marije. Jedan opšti zaokret sa njom ću pokušati, jer ona je sa Marijom dosegla svoj maksimum što se tiče pevanja i tu smo stali. Ja mislim da je sada tu rad na... energiji na svemu ostalom, i na, da. Na jednom vizualizaciji. Pametnom pristupu show biznisu, ono što tebi nedostaje. Dobro. Hvala. Cico, a talenat nije ono što tebi nedostaje. Imaš novog mentora, Jelena Karleuša. Srećno. Tome, čestitamo, eto, da. Ćao. I radujemo se da to vidimo u nastavku takmičenja kako će izgledati iz ugla Jelene Karleuše. Dobro, zatvaramo kapsulu, polako pozdravljamo našeg žirija. Thank you.